Gospodine. Ćao prijatelji. Zdravo. Kako je? Evo je odlično. Kako je kod tebe? Evo radno. Samo polako. 24 časa dnevno. Samo polako. Vidite, tu su kartoni od televizora, Veš mašine, zamrzivača. grejalice. Odlično. Imam laptop ovdje. Laptop. To je neki od 72 inča laptop. Super. Odlične izrade. Čekaj da vidimo šta ovdje. Ima i broj telefona, neka šifra ovdje zapisana. Moj broj telefona, držim firmu. A, vidim imate više brojeva telefona. Više firma se... Hop. A koje firme? Šta vi u stvari radite u životu? Zapravo ovako, držim... Ovako, mnogo pare imam. Mnogo pare. Ovako. Pošto ja imam mnogo pare. Znači ja sad očekujem na primjer telefonski poziv. Da. Da, ja sam. Evo sam u kolima. Aha. Do cvetne 2 kila kartona. Dolazim, ajde. To je to. Eto je, kažem, držim firmu, poklopce radim za tegle, gumice za tegle, karton. Mnogo pare, tu su pare, to pare leže, to ljudi ne vide. A vidiš karton? Evo ti karton. To je karton. To je već 10 dinara. A, pa to se kaže, znači ono, dinar po dinar pogača. Kamen pokažem, palača. Dobro. Ja bih sad da krenemo zato što... Ispavi točak. Ne, nego si iskrivio... Ajde, doviđenja. Brate, taksi mora zove,